I da ste brali ljudi, evo nas ponovo u igri serijala. Danas ćemo da igramo, kao što vidite, Clash Royale po prvi put na kanalu. E, kao što vidite, izašao je novi update, umjesto free chestova imamo quest. Evo, ja sam stigla na magical chesta. Eto. E, što je ovo? Nešto novo, ajde na veze. I ovo ovde. To je inače, ovaj, kako se zove, ono, američki futbol, Clash Royale, to sam ja, Balkan Monster, posjetite moj kanal, i promenio se shop, naravno, i sada idemo u jedan battle, mislim igi. Čekajte da vidite šta sam ja sve osvojio iz ovog ovde česta. Iz crown česta. Eto, lepo kaže, eto. Eto, evo vidite se ove dvije. Inače, od sada će biti igrica na Igio kanalu ili Pigi kanalu, zašto trenutno sada bukvalno je ono dobio novi telefon, ubicu telefon, tako da... Imate review na mom kanalu. Da, ali morat ćeš bolje da snimiš. I idemo mi u ovaj... Čekajte samo sekunda. Ja, evo ovi. Snimam u hodniku, tako da znate kada da nas zovu nešto. Evo, ovdje gang, za... Eto, da. Mi da krenemo da idemo. Evo ga. Šta je prvo bacio? Evo tu vizirka. Morate u grbu da pređete ovu ovde liniju. Ovu ovde. Znači neka kartica da vam pređe. Jedan battle ćeš ti, jednu ja, može? Može. Bog da otvaram crown chest, imam sreće. Dobro, dobit ćeš. I da li će lava hound preći? Preći. Naravno da će preći, zašto lava hound, brat, ima... Ima puno healthy. 3000 čak, mogu ja sad jednu? Ajde. Jednu rundu ti, jednu rundu ja. Čuti. Jao! Za malo dobijem sudiju. A mada to je ovaj izazov, glitch malo. Da, i jedan glitch da bowler ne može da odbaci. Evo ljudi, nastavljamo, ja sam slučajno, jao, stopirao sam i pukli smo, zašto mi Igor nešto pričao među vremenu. Da. I sada nastavljamo. Malo laga, ali to nije bitno, nadam se da to se neće primetiti u videu. Mislim, ono, neće verovati. Ljudi, ja moram da stopiram video, tako da... I evo ga, nastavljamo i sada idemo, bacamo bowlija. Znači, 2-1 je trenutno. Idemo u musketara. Ovde nam treba elektroviz. Jao! Elektrovizard, ubi elektrovizarde. Znači ako ne ubiš, to je to. Mačko malo laga, nije ni bitno. Mislim, meni se to ne vidi, ne znam da li se vama vidi. Igor se sada vere, brate. Jao! Nema veze. 3-1, igi, pigi. 3-1. Za nas? Za njih. A! Tiša, ja. Ajde. Eto. Da vidimo. Evo ga ljudi, znači uskoro izaći će novi klip na kanalu, Igorov čini mi se, tako da jeste. E, Igor će uskoro napraviti shoutout za jednog lika, taj sam ja, ali i za moj drugi kanal koji se zove Prdavac, ne možete ga naći, tek mora Igi da vam ostavi u opisu, bit će link u opisu. I mi ćemo to polako da završamo. 2000! Beži bre. Mi ćemo to polako da završamo, a? Može. Tako da, ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako ste uživali, naravno bacite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi.